donosi odluke. Kasno je. Vidimo se ujutru. Drski miševi. Beži odavde. Iš. Sklanjajte se. Sigurno sanjam. Čak i kao Krcko Oraščić, ti si mi trn u oku. I trn planiram i da ostanem. Vreme je da te pretvorim u nešto što će mi koristiti, kao, na primer, u drvo za potpalu. Ne u mojoj kući. Veliki